Sa vidi se ko laže, gledateljka ušla u sukob sa Janjušem, pa se osvrnula i na Maju, branila je, a onda i njoj i njemu stavila do znanja da tako ne može, ko tu laže. U toku je emisija Narod pita. Ovo veče voditeljka Ivana Šopić ugostila je bivši ljubavni par Maju Marinković i Marka Janjušević Janjuša. U emisiju se uključila Dušica, ja moram da kažem da se vide Janjuševi poglede ka Maji, rekla je Dušica. Ovo večeras vređanje, jel misliš da je to lepo, upitala je gledateljka. Ja sam nju zamolio više puta da mi ne spominje nekog ko ne treba da se spominje, rekao je Janjuš. Moram te pitati za tih 30.000 koje kažeš da si joj dao. Kako je moguće da je ona imala kiretažu i otišla u bazen, upitala je gledateljka. Ma to su laži i to je jasno. Janjuš je mnogo si ružnih reči uputio Maji, a to nije lepo, rekla je Dušica. Ja nisam rekao niti spomeno ni jednog člana njene porodice, rekao je Janjuš. Ali opet nisi trebao tako, rekla je gledateljka. Maja je na kraju emisije rekla da ide da spava, a Šopićka je predložila Maji i Janjušu da idu zajedno na jedan taksi, a onda završila emisiju. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.